Ti ne znam da li se osjećaš, ali kako trebaš da se osjećaš kao tvorac toga? Pa ja ne gledam sebe kao tvorca toga. Prvo. Pa ja te gledam kao tvorca. Pa to je tvoj problem. Ja sebe ti ne gledam. Ti si Game of Thrones, onaj što se divu, ono. Iron Throne. Ne, ja sebe ne gledam kao tvorca. Če napravim tu stolicu, jebe majku, pičku, i da ti donesem ovde, da te gledam da sediš u nju. Ne, ja ne gledam sebe kao tvorca. Znači, ja počeo sam YouTube, da, jesam, ali ovaj YouTube ništa ne bi bio da nije tebe i mene. Znači, ništa. Ali prvenstveno, prva stvar, ništa ne bi bilo da nisi pretisao start. Ali da, ali džabe taj start, ja bi mogao ovaj posao 10 godina da radim i da ne dostignem nikad ovo što sam dostigao zajedno s tobom. Ma nema veze sad. Ali, ne. Ne možeš da uporediš. Slušaj me što ti ga. Znaš što je najbitnije u celom stvari? Ko Putin sad kad rokne nuklearku. Ne možeš da uporediš to. Znači, kad se menja svet? Kad on pritisne red button onaj. Da. Tad se menja svet. Da, ali ne može... Kreće nova era od tada. Da, ali ne može uporediš to opet. Pa za naš život, za moj i Vesnin život, a pored nas i mnogih života koji si promenio, je bilo upravo to dugme kad se kliknuo enter da kreneš da snimaš. Ali džabet, nije to da sam ja kliknuo i odmah sve ovo... Mnogo glup čovjek, ej. Pa ne kapira me čovjek, brate. Džabe, pretiskanje entera kad se ništa ne dešava. Razumeš? Jo, mnogo glup. Mnogo glup, dečko. Jesi elovator, a mnogo glup. Možete me jebem u mater u četu, šta čutite tu? Da ti nađem poređenje... Ne možeš. Mogu. Ma nema šanse. Mogu. Za to nema poređenje. Mogu lagano. Ne. Da, evo. Jo, ništa bolje. Evo. Ronaldo. Ja sam Ronaldo. Ali džabe Ronaldo sve kad nema ko da mu doda loptu. On bi kurac postigao da mu nije igrača oko njega. I da mu nije bilo Manchester Uniteda, s kim je sve igrao, da poslije nije igrao u Real Madrid, s kim je sve igrao. Jednostavno je tako, brate. Nije. Pa jeste. A nije. Ne može, Alo, nemoj tako, brate. Prvo si mnogo spustio lika koga obožavam. Ali stvarno jeste. Nije komu dodaje loptu. Jeste! Nije. Messi on daje to. Messi dodaje. Ma jebeš Messija. Je li otišao u drugi tim sad? Je otišao u drugi klub? Otišao. Jesu kod njega ljudi koji njemu dodaju loptu? Da. Novi? Pa i znam. Pa brate, nisu više oni njegovi s kim igrao. Sad su novi. Mnogo je on bitan, batom. Pa eto, isto kako bi ja... Eto, opet su usro. Samo razumi tatu da je zahvalan na tvom početku i da sve posle toga zajedno stvarali sve. Oboje ste upravo. Pa, ja mu pričam to što je... Ja mu pričam šta je ostvareno. Ja sam započeo, da. Ja sam kreator. Jeste. Ali ostvareno je od mene i od tebe. I to je činjenica. To je nesporno. Nesporno je. Ali kako me ne shvataš, jebem mu sve u pičku. Znači, prvo dugme kad si pritisao, tad si promenio sve. Ej, sve što smo se mi poslije kasnije zajedno radili sve tako. Ali i toga ne bi bilo da nisi pritisao dugme. Dobro, ajde. Če se složim s tobom, da. O, jebem go dupe. To kako ti sinulo u glavu da ga pritisneš, ko Putinu sad kad, na primjer, kad pritisne dugme. Da, ne daj Bože da mu... Mi računamo vreme promjena od tog trenutka kad si pritisao dugme. Da. Svet će da računa kad on pritisne dugme. Idi go kurac, be, najmo se zajebavaš. S tim, be, beži. Ne, mi smo zaštićeni. Daj Bože, ovaj Vučić da voli na Srbiju. Ovaj Vučić sam da ću ti da ništa ne priča. Ćutimo svi u kurac. Neutralno ko Švajcarska. Neutralno ko Finska. Ni sa kim. Hvala SB Giant, bet. Hvala puno. Muđa postao bog za pritiskanje dugmića. Da. Ja vidim mim sa crveno dugme i muđaka. No, onaj što se zli, pa kao dao da udam levo desno, onaj mim, ono. Ne, ti nisi imao levo desno, ti samo imao jedan dugme. Ja sam imao start recording na Fraps F9. Jest. Ovo dugme, evo ga. Evo, će da uzem. To treba se uradi. Jedno F9 mi napravi. I to veliko da ti uradim jedno.
Jedno veliko F9. Idite bre u kurac, vi nemate pojma kakav je to osjećaj.